Mi imamo određenu dinamiku što se tiče obrade predmeta koji su podneti kod nas. Više puta pričamo, je put ću ja da ponovim, da mi konstantno obrađujemo predmete koji su kod nas podneti. Nažalost, dobar broj predmeta se odnosi se na nepotpunu dokumentaciju, odnosno predata je nepotpuna dokumentacija. I tu su već poslati dopisi strankama i ono što očekujem i što apelujem je da svi oni koji imaju nelegalizovane objekte koji su u postupku kod nas, da dostave sve ono što se od njih traži, odnosno što je navedeno u obaveštenju. Znači, neophodan je, ako se radi o stambenim objektima, geodetski snimak i izveštaj o zatečenom stanju, ili ako se radi o pomoćnim objektima, kopija plana ili geodetski snimak ili elaborat geodetskih radova za te objekte, da bi mi taj posao priveli kraju. Što se tiče ovih poslednjih izmena, radi se o manjim izmenama, radi se o priključenju postojećih nelegalnih objekata na komunalnu infrastrukturu, znači na vodovod, kanalizaciju, struju, tako da tu ne očekujemo da će to povećati, smanjiti neki broj predmeta. Znači, mi imamo onaj broj predmeta koji je postojeći i trudimo se da intenzivnije radimo na njima, ali opet očekujemo i saradnju sa druge strane, znači da stranke postupe po obaveštenjima i dopune svoje zahteve, odnosno dopune predatu dokumentaciju. Definitivno da je rok do 2023. godine da se konačno završi sa legalizacijom bio potpuno nerealan, evo i iz ovog ugla laički gledano, ja to tako kažem. Pa gledajte, to se ne odnosi samo na grad Pirot, znači to se odnosi na celu Srbiju. Obzirom da imamo veliki broj i predmeta i onih predmeta koji su, da tako kažem, u tom statusu mirovanja, obzirom da nemamo potpunu dokumentaciju.